Znači ovdje sam ja. Dobrodošli u još jedno komentarisanje kanala. Danas komentarišemo kanal Svet računara. Kao što vidite, ovaj kanal ima 880 subscribera. Krenuo je da snima Minecraft. Baš mi se sviđa što sada snima sa Simijem. Ima 100% će postaviti mapu. A ovo što je on radio, to je njegov download. A vidi, evo mu ga pa toga. Znači, zajedno s njim. Imao je baš puno klipova. Ajmo vidimo, znači, prvi klip. Nećemo njegov prvi, nego sa Simijem kad je snimao, tako da ćao. Slušamo njega. Reproduciraj, krećemo. I pozdrav svima, danas igramo Minecraft preživljavanje sa Simijem. Znači mi smo već započeli nešto ovdje, znači izgradili smo temelj naše kuće, tako da krenut ćemo sa preživljavanjem. Pozdrav, evo i mene, samo da se javim, znači zajedno ćemo snimati ove epizode preživljavanja, nadam se da ćemo se tu svidjeti, zato što mi su neki rekli kao prije, zašto ne snimaš s nekima i td. i tako. A Simi je izabrao eto sad smo, da. da, eto sad smo odlučili da snimamo zajedno, to jest da krenemo. Ovako sam da kažem, epizode će biti poređene, to jest dogovorit ćemo se kad će biti na mom kanalu, kad na njegovom, tako da ne brinite, sve će biti na Facebook stranici. Ako ste lajkovali, sve će biti tamo obavešteno, tako da krećemo sad sa preživljavanjem. Da, samo da preradim drvo, a pošto sam ja pun, ajde uzvamo da ti dam nešto, dođi. Di si? To. Evo dajem ti evo ti malo vune, čvarci. Moram da jede, pošto ti hleba i masti. Ko je na te cepa? Ne, to moram da jede. A to ti. Evo ti bok kao drven. To sad. Ovako, znači igramo na jednom serveru, što nije toliko baš dobro, to jest manji igrača ima, ali zna se sasvim solid dan. Da, pa nije loše. I nismo počeli da nemamo baš nikakve stvari, nego tu nam se zebao jedan lik i mi ga sastavili i uzeli mu neke stvari kao što su, sad ne znam, tačno uzeli smo dijamanta ili to. Da, imamo, to jest ja sam ga ubio i uzeo 18 dijamanata i to sam podelio sa Simijem, tako da, evo ja krećem sada da gradim, gradimo sa daskama hrastovina. Da ja ovdje idem da istražujem, a? Pa može, eto ja ću da gradim. Ajde. I čekamo. I vidimo se. Da. Znači mislim da je to bilo dovoljno koliko ste ih gledali. Baš je star, svi ga znaju, ja mislim. Pa ćemo komentarisati kanal Simi Brothers 2, a možda i nešto drugo. Sjećam ćemo dobiti vidjeti nasta ili Simi Brothers 2. Znači, evo to bi bilo to za taj klip. Vidimo se u sljedećem komentarisanju ili drugom klipu. Ćao bre! Braćo moja, pa nije